Ženski rukometni klub iz Inđije, Železničar, svoju takmičarsku sezonu, barem što se tiče seniorskog sastava, završio je pre nekoliko meseci. No, u ovom klubu i dalje se vredno radi, posebno sa mlađim kategorijama. Mi ćemo tim povodom razgovarati sa Tijanom Predojović, igračicom u ovom klubu, a ujedno i trenerom. Prvo, moje pitanje će biti vezano za sezonu iza nas, za seniorski sastav, da čujem kako si ti zadovoljna. Pa, uvek može bolje, ali najbitnije je da smo ostali u toj super ligi, da smo se izborili za opstanak, tako da to je najbitnije. Nedavno su izvučeni i takmičarski brojevi, već znate i rivale. Šta možemo da očekujemo od naredne sezone? Pa od naredne sezone verujemo da se nećemo boriti za opstanak. Napravit ćemo takvu ekipu da možda budemo negde na sredini tabele ili negde u vrhu da se borimo za neko mesto. Nadam se da će biti bolja sezona nego prošla. Što se tiče ovih mlađih kategorija, kao što sam najavio na samom početku ovog našeg priloga, ti sa svojom koleginicom Marinom radiš sa mlađim selekcijama. Da. Kako taj posao teče? Pa taj posao je uživanje, jednom rečju. Marina i ja smo nove u tom poslu. Nismo se prebavile tim, pre dve godine smo počele. I stvarno ima za sada dosta zainteresovane dece, s tim što mi tu akciju širimo iz meseca u mesec nekim turnirima. Pokušavamo da privučemo decu, da dođu, da se bave sportom. Sada ćemo pričati o jednoj temi koja će se uskoro desiti. Sem ti treninga, da ne bude suoparno, imat ćete i neka gostanja u rukometnom kampu. O čemu se radi? Da. 6. jula devojčice Marina i ja idemo u kamp Borsko jezero. Tamo će biti organizovani dva puta dnevno treninzi, bit će aktivnosti uveče, neke animacije, i tako da za decu tamo će dosta naučiti, i što se tiče druženja, toga će biti i na pretek, tako da što se toga tiče, po meni to je idealno da dete se pošalje na neki kamp, kao što sam i ja bila i Marina. Mi smo isto bile na tom Borskom jezeru i savršeno je bilo, i ja svako dete bi posavetovala da ode tamo.